poštovani gledalci, dobro jutro ponovo od mene. Sa mnom su u studiju članice, dve članice i menadžerka, tako ću ih za sada najaviti, Univerziteta za treće doba u Beogradu pod nazivom Đuro Salaj. Oni ove godine obeležavaju 30 godina postojanja, a o tome će nam za početak nešto više reći Milica Prodanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Najavila sam te kao menadžerku, ali koliko ja mogu da shvatim, i više si nego sve druge funkcije, je li tako je tamo? Jeste, tako je. Koleginica i ja, koja sada nije ovdje, zajedno vodim Univerzitet za treće doba Đuro Salaj. To je jedan mladi tim koji okuplja naše divne starije sugrađane, kao što će imati prilike kasnije da čuju od naših polaznika koje su ovdje sa nama. Jedva čekamo. Da, mi smo osnovani 1989. godine. Ove godine slavimo 30 godina postojanja, a krajem maja planiramo i veliku svečanost u kojem ćemo i obeležiti taj jubilej. Kako će izgledati ta svečanost? Detalje još uvek nemamo, kao ni termin. Sada smo u procesu osmišljavanja ove, da kažem, cijele te svečanosti, ali ono što je sigurno to je da sada aktivno radimo na tome, kao što uvodimo i nove programe, stalno, da kažem, poboljšavamo naš rad, tako da svakako ćemo vas obavestiti kada budemo imali više detalja o samoj svečanosti. Zašto univerzitet? Zašto se zove univerzitet? Koji su sve to programe? Šta se sadrži ta škola? Fakultet, kako? Kako da nazovemo to? Univerzitet. Univerzitet. Da, univerzitet. U okviru našeg univerziteta imamo razne programe, obrazovne i rekreativne programe. Ono što je, da kažem, najčešće, to su strani jezici. Dobro. Engleski koji je, da kažem, najčešće, ima ih najviše grupa, ali smo sada uveli i tri nova jezika, španski, italijanski i nemački jezik. I to je upravo ono što je bilo zanimljivo velikom broju starijih sugrađana, jer engleski jezik oni mogu da uče na više mesta, također u raznim opštinama oni imaju i to besplatno učenje, tako da kod nas je to nešto novo, pogotovo ne postoji negde gdje mogu da uče baš onako svi kao grupa starija od 55 godina, italijanski ili španski ili nemački kao što sam navela. Nama su grupe zaista pune, ima ih dosta grupi, to je ono što je, da kažem, pokazalo da smo, da smo bili u pravu. Sve dakle, toga imamo obuku za računare, imamo novu obuku za pametne telefone i također krajem godine se pokazalo kada smo ispitivali naše polaznike da veliki broj njih ne zna da barata pametnim telefonima, da njih ta moderna tehnologija i koči. Zato smo, da kažem, sada je treća ili četvrta grupa u toku koja je krenula. Spomenula bih i časove joge i plesa, slikanja, crtanja, ikonopisanje smo također uveli. Tako da stalno uvodimo nešto novo, nešto što će zadovoljiti njihove potrebe sada kada imaju više slobodnog vremena. Sada kada imaju više slobodnog vremena i po mogućstvu da imaju više zdravlja, da ih podrži u svemu tome, je li tako? Tako je. Od 55 godina se prijavljaju ljudi, je li tako? Jeste, ono što je, da kažem, potrebno, to je da imaju minimum 55 godina, ali ono što bih ja spomenula, to je da je naša najstarija polaznica 26. godište. Tako da, evo vidimo da godine nisu nikakav broj, da je potrebno samo da oni žele da uče, da dolaze kod nas, da imaju volju, energiju i motivaciju, a godine nisu nikakva prepreka. Sad bih ja rekla svaka čast, a onda bi se gospođa Tanja Slavković priključili i rekla zašto svaka čast. Da, upravo bih tako rekla. Gospođa Tanja Slavković pohađa časove plesa, verovali ili ne, i ja sam rekla svaka čast, a Tanja mi je rekla šta. Rekla sam zašto svaka čast. Rekla sam da svako u svom životu, svako doba ima adekvatno zdravlje. I mlađi i stariji imaju razne probleme. I ako neko u nekim godinama ima neko adekvatno zdravlje, ima malo volje, nema razloga da ne bi se bavio plesom, jogom, učio kompjuter, rad na kompjuteru, učio strani jezik engleski ili šta već. Nema nikakvog razloga da to ne čini. Postoji jedan vrlo važan razlog koji, kažu, novac nije tako značajan, jako je značajan novac, jer da ljudi koji dočekaju penziju, odu u penziju, imaju takva primanja da mogu da pristojno žive.
svi mi živimo ispod pristojnog nivoa, onda bi verovatno sa tim novcem lakše se ohrabrili da negde odu. Znate, ne voze svi kola, ne može neko da se gura, bilo bi mu naporno sat vremena putuje tramvajem. To je već napor, ali ako bi mogao da plati taksi da se preveze sa tačke A do tačke B, to bi već bilo nešto drugo. I onda se ljudi povlače. Tako da, u stvari... Kako ste došli na ideju da se prijavite za časove plesa i šta je to probudilo u vama i promenilo? Pa da vam kažem, ja sam u toku celog svog života jako volila da igram. Znači, nisam diletant u igri. A onda sam eto nešto malo obučena za rad na kompjuterima, računarima, pa imam Face. Pa sam na Face-u videla ponudu univerziteta i pošto se zove univerzitet, a ne obdanište za starije, otišla sam i nisam se prevarila. Već to druga godina, taj tečaj vodi jedan izuzetan gospodin, Ranko Prodanović, profesionalac u svom zanatu. Tako da to zaista tih sat vremena tamo provedenih je pravo uživanje. Sat vremena koliko puta nedeljno? Dva puta nedeljno, s time što onda postoje i plesne večeri koje organizuju plesne škole, sad 15. hibridno predivno plesno večer u Domu vojske. E, tu nema diskriminacije godina. Tu se skupe svi ljubitelji plesa iz mnogih plesnih škola i tu vidite, ja sam igrala sa dvoje mladih ljudi i uživala sam. Mnogo mlađih od mene, da ne licitiramo godine. Mnogo mlađih od mene sam ja uživala. Znači, lepo je kad se na jednom mjestu skupe razne generacije. Onda je to, jer to je život. Nije život obdanište, škola, fakultet i starost. Nego da se svi nađu u jednom društvu. Mislite da je današnje društvo trećeg doba diskriminisano? Ja mislim da je jako diskriminisano. Već samim tim, znate, ja sam kad sam vodila sina svoje ćerke, namjerno se ovako izražavam, u obdanište, onda su rekli, ja, stigla je baka. Izvinite, ja vama ne mogu ni praktično jer teoretski da budem baka. Ja nisam baka, ja sam baba. Ja sam baba tom detetu, ali ja sam za vas gospođa Slavković. Ja sam za to dete Tanja. Zato što želim komunikaciju takvu da me nikada niko ne podsjeća na ostatak. Jer ostatak je mnogo manji od onoga što sam prošla. Eto, u tome je... Jasno, sada mogu da vam kažem svaka vam čast. Hvala vam. E, vratit ćemo se na vas i na Milicu. Dragica Filipović pohađa engleski jezik, kurseve engleskog jezika. Zašto ste se opredelili baš za engleski jezik? Šta imate u planu? Ništa nemam u planu. Imam u planu da treniram svoj mozak. Dobro. Zato što mnogo zaboravljamo mi na njega. Treba nam kako psihičko, tako fizičko, kako mišiće treniramo, treba da treniramo i mozak. Da bi upravo ono što ste govorili pre, sačuvali zdravlje, da bi što duže bili zdravi, da bi nam što duže bio život kvalitetan i da budemo sami kreatori svog života. Pogotovo sada kad imamo vremena, imamo i para dovoljno. Ja se iz Sremčice vozim autobusom i nemam nikakav problem. Čak ustajem mnogima kad imam blizu 70 godina. Ustajem mlađima od sebe kad vidim da im je potrebno. Tako da nema izgovora. Mi volimo da izgovaramo, da tražimo izgovore. Da upadnemo u neko sebično doba. Neko sebično, da mislimo završeno je, kratko je. Danas je dan sreće. Danas, da. I Dučić je rekao, ako mislite da ste srećni, vi ste onda srećni. Ja to razumem tako da sve zavisi od nas. Da sve zavisi od nas. Ako želimo da budemo srećni, mi ćemo biti. Ako ne, možemo da se igramo sa unucima, možemo da radimo šta god želimo. Imamo vremena, imamo. Samo treba da se organizujemo. A to zavisi stvarno samo od nas. I ja sam srećna. Nije samo da proširim znanje. Ima tu, Đuro Sala je dugo postoji. Tamo je i moje dete išlo kad je bilo malo. Samo što pošto oni prate trendove, a sad smo mi u trendu, treće doba. Baš u nečemu smo. Jesmo u trendu. I treće doba nije džaba nazvano zlatno doba. Jeste, jer vi nemate nikakvih briga. Samo da organizujete sebi život. Imate stan, imate odraslu decu, imate sigurna primanja. Nemate da se bojite da izgubite posao. Samo treba da se organizujete. Ako imate više para, putujete dalje negde iz zemlje. Ako nemate, možete tu da organizujete. Šetnja oko Ade je besplatna. Da. A i ovo nije mnogo skupo. Ja sam kad sam otišla u penziju,
odlučila da prestanem da pušim i da taj novac, i to preporučujem svima, da taj novac rasporedim na te aktivnosti. Upisala sam jogu, upisala sam engleski, slikanje na svili, međutim to mi ne uspeva jer nema interesenata, ali svejedno, ja sam zadovoljna i ne pušim. I bit ću duže zdrava. I kad donesete odluku, stvarno odluku da donesete, ne da kažete od ponedeljka ću, vi onda nemate ni za tu zavisnost, ne osjećate, ni za cigarete. To sam namjerno rekla da oni koji nemaju para, da mogu te pare da rasporede. Ako nešto bacaju negde, bolje da idu da treniraju psihofizičko zdravlje i mozak. I onda ste ispunjeni i srećni. Upravo tako. I onda ste srećni, da kažem. I onda ste i nasmejaniji. Mi se izuzetno družimo. Nije samo da učimo engleski. Eto, malo da se trenira mozak, stvarno možete da čitate, možete da rešavate ukrštenice, sudoku, ne znam šta već. Pa treniranje mozga i ples, sami koraci, sve treniranje mozga. A muzika pogotovo, ona nas čini srećnim. Naravno. Pa neke istraživanja su valjda pokazala da posle 65. povećava se sreća. I mi treba to da iskoristimo, zašto da ne? A što se povećava? Zato što nemate onih briga koje imate od 20. pa nadalje, odnosno 23. Zadovoljavamo se malim stvarima i to nas čini srećnijim. Pa život čine male stvari. Naravno. Nema velike. Recite mi, Tanja, da li je novac u neku ruku opet pokretač za ljude da se prijave za tako nešto? Biće ovako da ja sada kontriram moje drugarice, ali nije tako. Moramo da imamo u vidu koliko ljudi danas teško žive. Mi smo ovim dolascima na ples, ja imam primjer i druge aktivnosti, idem na slikanje, to je sve materijalno izdavanje. To neki ljudi ne mogu. Ne mogu da i sa ovim primanjima za koja smatram da su mala, prema onome što sam ja društvu dala, to je jako mala, sa tim primanjima ja ne mogu da, ne bih mogla da živim sama, da nemam podršku. Ja za svoje slikanje, na primjer, imam podršku koja prosto je nelogična, neću da govorim kome podržava. Tako da, velika stvar, imati neki optimum koji će obezbediti. Vi mnogi lekove kupujete, ne možete da ih dobijete na recept. Ne možemo da ulepšavamo nešto što... Tako da mislim da taj novac ipak uče. Videla sam ja među polaznicima na plesu, dođe jedan mesec, drugi, pa vrlo jasno kaže da sad sledeće mesta neće moći. Znači, to je ta preraspodela sredstava da bude za... A volela bi. To jesu male. Te igranke koje se odigravaju po gradu, da odlaze ljudi tako, ovog zlatnog doba, to mi se mnogo svidelo. Ove zlatnog doba, one malo koštaju. To je zaista ništa za ono što se tamo dobije. Ali verujte da i to ne može neko. Ali kada su drugi prioriteti važniji. Znate, da bi čovjek šta utiče još na aktivnost, ja sam malo pre u preliminarnom razgovoru rekla da postoje mladi starci. Imate ljude, pogledajte u svojoj okolini vaše mlade prijateljice i to. Pa to se primakne stolu, odmakne se, plati se za ovo, plati se. Ja sam celo života bila jako angažovana. Ja sam radila profesionalno svoj posao, ja sam kuću održavala sama, ja sam uvijek imala hobi. Sad zamislite kad odete u penziju i svega toga nema. Onda tražite aktivnost sa nekim, kažem, optimalno adekvatnim zdravljem dobu. I dogod da se ništa ne boli, onaj ko želi aktivnost, taj traži. A Milica je vrlo važnu stvar zaboravila da kaže šta još taj Univerzitet za zlatno doba organizuje. Organizuje izlet. Mi smo prošle godine bili na jednom mnogo lepom izletu na Oplencu. I to je bio baš onako jedan lep izlet. Da sam tamo bila 1000 puta, ali opet mi je bila jedna druga vizura sada. A sad se spremamo na put za Sremske Karlovce. Da, sada imamo dva nova izleta. Prvi je, da kažem, planuo. Morat ću da iskoristim baš tu reč planuo, jer zaista jeste već posle par dana kada su naši polaznici čuli da mi ponovo organizujemo. Zato organizujemo još jedan i 20. aprila. Tu još ima mesta, tako da oni mogu da se prijave za taj drugi. Da se prijave i idu na izlet. A to bude u autobusu recitovanja, pevanja, harmonika svira. Možemo čak i da plešemo.
Kad bih malo smanjila gabarite, vrlo lako bih plesala onda između... Između sedišta. Između sedišta, da. I da nije opasno. Recite mi za buduće polaznike, neki savjet, jer ovako, sa ove distance, sumnjam da ima nekih doza ustručavanja. Da se ljudi ustručuju, da se upišu za Đura Sale. Najprve da kažem za novac. Nije sve u novcu. Možete se organizovati. Ne bi da se neko uplaši pa misli se mu treba ne znam kolika penzija da bi on nešto učinio za sebe. Yes. Ne treba mnogo. Treba da napravi prioritete i treba da se odluči da krene. Nije to mnogo para. Nije to mnogo para. Se odrekne nečega, kao što sam se ja cigareta, može da se odrekne, ne znam, neke haljine, čarapa, otkud ne znam ko zašta troši novac. Ali stvarno može da se organizuje i treba da se organizuje. Treba da se promeni svest. Treba stvarno da mislimo na sebe. I ako to radimo ovako kao što radimo nas dve i naše koleginice, onda nam ne trebaju pare za lekove. Zašto bi plaćala, ne znam, koje novce za lekove, za pritisak, za cirkulaciju, kad mogu da hodam. Ne, vi za ginko biloba, pošto vežbate mozak za učenje, ne treba ginko biloba. Ili za ginko, ili za bilo šta. Ja ujutru sa mužem uz kafu popijemo višnjevaču ili malinovaču ili ne znam šta. Gde je muž na učenju engleskog? Gde je muž na učenju engleskog? Muž ne uči. A ne, ja sad pokrećem pitanje gde su muškarci. Muž ne uči, oni su malo drugačiji, zatvoreni su. Ne znam, trebalo bi... Oni se teško odriču nekih stvari. Imamo mi par kolega, ali su ne da se odriču, nego... Oni su inače dosta pasivni. Oni bi želeli da su rođeni sa znanjima. Da, imaju taj kompleks više vrednosti. I da ta saznanja prosipaju ovako kao bisere pred... Pa to oni bi to želeli. Oni ne želeli, nego misli. Ja sam bila malo odmerenija. I onda čim nešto ne znaju, to je smak sveta. Pa nije se niko naučio rodio, sve mora da se probaju da se nauči. Recite mi, koja je doza ustručavanja na početku, da kažemo gledalacima da nema mesta ustručavanja? Neki sramot, da li postoji neko kao šta ću ja ovde sada? Ne, po mom mišljenju ne. Potpuno besmisleno pitanje. Mislim, da čovjek sebi postavi. Nešto ste ga vi postavili, da čovjek sebi to postavi. Ali ide besmisleno što sam ja postavila jer opet stavljam se u ulogu, na primjer, moje bake. Ne bi se nikad, dobro, njoj fali zdravlja i sve, ali opet ne bi se nikad prijavila na tako nešto zbog nekog kao, matora sam ja kao. A gde ste vi tu iz okoline gde podržite da kažete to? Znate šta, imamo polaznike. Imamo polaznike, jedna mala tajna, neću reći ime, pa nije bitno. Imamo polaznice koje kriju da dolaze na časove plesa. I pošto sam ja sa jednom od njih jako bliska žena intelektualka, ona se pitala pa zašto? Što god hoću, jogu, a žena je, gospođa je mlađa od mene, bar ja procenjujem, što god hoću, hoću jogu, ma šta će ti to, ti si mator. Hoću na ples, ma šta će ti to, ti si mator. A ona želi. Dolazim ovde da uživam, da radim nešto što ja. Eto, to je, znači, i vi kao okolina vašoj baki ili šta znam, treba da ajte tamo, ajte ovo, da kažete da treba da... Da pokažemo da godine nisu nikakva prepreka. Gospodje, dame, gospodo, ja ih zovem devojke, odlučite se, brate, i krenite i ne slušajte komšije. Ne slušajte. Svako ima svoj život. Kad zatvorite vrata, oni su vam nebitni. Deca imaju svoj život. Deca imaju svoj život. Deca od deca imaju svoj život. Deca od deca. Zapratite to. Ne, naučite mnogo dobro, da znate da je mnogo dobro. Jest. Tako ću ja imati. To ću ja zahtevati. Meni su se smejali. Da li će dete umeti da mi kaže, prvo dete od svog sina dete, da li će moći da mi kaže Tanja? Ona je prvo rekla tata i sledeća reč je bila Tanja. I mi smo do danas tako. To ništa ne znači da ja nisam njoj baba kao što jes. Mislim, da ona to ne osjeća. Jes. I razume, vrlo lepo razume u čemu je. Hvala vam puno što ste došli ovog jutra. Dođi ćete ponovo. Ja bih zaista to želela da pričamo, na primjer, o
proslavi 30 godina univerziteta i da donesete neke snimke da pustimo, da vidimo kako je to izgledalo. Da, ja bih samo iskoristila ovaj priliku da oni nas mogu da nađu na koji god način god žele. Da li je to usmeno, da li žele da dođu kod nas, što je da kažem najčešće praksa u Nemanjinu 28. Dobro. Da li žele da nam pišu na Facebooku, vrlo su aktivni, evo, i tako nas je gospođa Tanja i našla. Tako da kojim god putem da oni dođu do nas, dobrodošli su i mi smo otvoreni tu da sve njihove potrebe osluškujemo i nakon toga i zadovoljimo. Svaka čast, svaka čast, svaka čast. Ja bih samo da im kažem da ustanu i da kreiraju svoj život na način koji se njima dopada, a ne komšijama i deci i ne znam. Naravno, ne ugrožavajući druge. Naravno. Dobro. Dakle, poštovani gledaoci, muškarci i žene, ovo se više sad odnosi na muškarci jer žene se manje ustručavaju, prijavite se na Đurosalaj univerzitet pa ćete vidjeti kako će vam se život promijeniti i opet u neku ruku produžiti. Ostanite uz nas.